Pa ja pre svega iz svog ličnog iskustva sam upisao zato što volim, nije teško, jer kada neko nešto voli, ništa mu nije teško, a najviše mislim da bi drugi ljudi trebali da upisuju ovu školu zato što zanimljivo je i pre svega dosta je dobro za karijeru i za budućnost.